Kam sushi kaj mua në belu? Ovaj sushi kaj jo që jeme anë belu, bože mi upro. Zašto ti za to? Bože. Ti to ne znaš? Opa. Šakira, ukrevet. Šakira, ukrevet. Filipe. Opa, šta lupom došu ženit pred kretom? Ova. Ima! Jako, možda mi zadržiš cigare? Da zavis da je neka budala da ga je ufukljala neko. Ovo je pisaš, evo ti dobro. Nije mi dobro. Dođi vam. Povraća mi svima. Hladno mi je, znaš koliko su mi hladne ruke? Mojela si nešto pokvoreno od ovih. Da, svi smo, znaš što smo se zarazili. Ima cijela nas. Ako ste jeli jagnjetinu, meni je ona sumnjiva. Mola mušice, cijelo dan na jagnjetinu. Jela sam jagnjetinu. Ona je sumnjiva jako, baš to se. Cijelo dan, nije mi dobro. Ena cijela kuća sam se. Ijo. Ajmo, cojka. Sitno. E, moj san, moj san, evo. Nismo te vidjeli. Ostane mi dužan, svi pevaju, samo ja sam dužan. Samo ja sam tužan. Zapevaću, kako možda bi imao gitaru? A me neko registruje. Sada sam se poljubila, da neko registruje, možda neko sa radom. Ja sam se poljubila. Alo, Iva, poljubio me je. Iva, poljubio me je. Mateja, da. A mesi ti po dana nije? Nije u krevetu, ništa. Idem da, sad ću da doći. Pa, samo imitativno. Da, došao, poljubio me. Poljubio me, Mateja. Najke. Da, to je eks. Ljubi se sam. Šta rekao? Ljubi si ti. Lepo ti rekla. Šta kao to je to ljubav? Ljubite se. Prvi kažeš da će ti budeš devojka, ja ću se ljubiti. Ajde, ne kenje, kao nisam se do sad ljubila. Poljubi ti njega, uvuci mu se pod požu i čao. Gotovo, ti me reši pa. Posle, a nije da što uvuci mu se možda zapretila sam u životom, ako me nože ne najbolje. Ako te oženi najbolje, ako me ne oženi. Ako me oženi, je zagada. Ako te oženi najbolje, to sigurno, ako me ne oženi. Anabela je danas podala... Mislim da možda bi trebala malo da kuliraš kao. Znaš ono, ipak... Sam radila prošlu turku, naljutio se. Marko Miković mi dao zadatke kako da ga kuliram. Ja sam ga celo večer izbog. Javno, dođe, ja pomegam. A ne baš tako, jebo te. Da, ne, on dođe ovak. Pa ne tako. Ti Marko rekao da radiš. Jao! Uđa s Marka. Ne tako. Sviši, nemoj da radiš u nešto. Kratova, kaži se neko pare. Svi što? Rekla sam uz vaj. Gledati kao ono... Rekla sam uz drugaricama, sam celo večer šta je problem, ni kao to, s devojkama. Ni to, nego da ti on priđe, on kad ti priđe, ja ti njemu... Reci. S devojkama sam, to sam rekao. Ne moraš. Pitaš, izvoli. Ja napravo, sve sam. Gdje je moj bivši? Gdje mi je bivši? A ovo što je hladno. Samo da mi je naredio da se obučem, pošto mi je rekao, poljubio mi je rekao da se sad obuci. Pošto mi je rekao da sam nekoga da obučem.